Tereni su sve gorem i gorem stanju. Doće vreme kad ih niko neće hteti. Evo, pogledajte. Ovo je kao beton. Tereni propadaju kao neke od firmi gore. Što su se nekad reklamirali. Pirosi, Predionica, Progres, Osnovna banka, Ferox. Živi su DDR, Dunav, Tigar, Vodovod, hvala Bogu. Evo, pogledajte. I ovi glavni tereni već. Doće dan kad će vlasnici moliti da neko uzme ovo. Upamtite. Sve zarađalo. Pogledajte kakve šljake. I ovde ovo isto. Gledajte tamo između terena. Ove stepenice propale. Ovo. Za publiku. Stubovi što je tamo. Zarada živi. A pogledajte ovo što je lepo. Nek dadu Jovanu Tomanoviću da živi ovde. I da ovo održava. Da zaliva. Još jedan radnik je da to bude drugačije. Ovde je soba jedna gde bi Jovan spavao. Eto, to ide. Ovo sad stoji. Kartanac. Ko zna kad je poslednji put otvoren. Evo. Svi naši talentovani klinci su pobegli. Evo poruka za Nešu Đorđevića. Ovde Jovan može da živi i da čuva ove teniske terene za neku platicu. Korov naravno, smeće, tamo sve propalo. Neko kosi ovo travo izgleda, bravo. Evo je ova zelena kuća. To je to.